Nećeš dekuti. Beži! Pilo, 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 pilo. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde sad. Ajde. Ne, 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 tamo. Ne, tamo. I tu budemo zatvoreni do sutra ujutru. Da. Što, da je prošao, prošao dan? Pa da, da ih ne napadne noću lisica i aha, jastreb. Ujutru ih, sad će da ih zaključa. Šta, da ima jastrebi? Da, gore u šumu ima jastrebi. Lisice i zaključam ih do ujutru. E, ujutru kad ih pustim. A kako se zove pas? Jackie. Jackie, Jackie. Znači on da ručke. Pa mnogo vredan. Mnogo vredan. I izgleda kao da je mnogo... Sad ću njemu da donesem. Inspelat i Zaplanska toponica. Evo, da ćeš i ti da ručkaš, ajdemo. No, idemo, taks. Evo ga, gledaj ga da se igra sa ovom. A, evo, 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 ajde. Pa pojede banicu lepo. Sad ima i nosi tamo hleba, gledaj, sad će da uzme i će odnese tamo. Ili ovamo, ajde. Evo, sad će i ovo da pomeri parče. Ono tamo, sad će, ovo, sad će on to da prebacuje na tamo, na ovamo i a jede zelenino isto, a? Da, pa i travicu nekad jede, da. I koliko puta ga hraniš, Danje? Ujutru i uveče. Det är torsdag, klockan är strax 17.00. 24 juli år 2014. Här bor han. Nedanför har vi vattenkällan. Står det så zagradili dole ovaj potok? Eller... Znači, ne možeš uopšte služiš sa njega više? Pa za drugu upotrebu, ali za piće nije. Aha. A Slađo, u tu kućicu, malečku, šta je tu? U koju? Tu. Ovde. Drva. Aha. To je privatno. Sada nosi vina vikindicu gore. I odvezala se pre kad sam bila tamo i do...
znam da se sećaš kad nam se na tome dao. Beše baš maletko, kupa tope. Pa i Džeki, znaš kakav je bio mali kad... Znam da ga to dobro. U kutiju ga doneli, a sad bere ga ludak. A moj dobro su sve. Džeki, Džeki, dođi. Evo ga go. Sad se mi igramo. Ja, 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 ja. Nismo se igrali, nismo, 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 nismo. Budi dobar, daj da te češkam, da te češkam. Čekaj, čekaj, čekaj. I vidiš kad ga mazim njemu otpada dlaka. Gledaj koliko to otpada kad ga mazim. Gledaj ga kako je stavio. Dobro. Neće te pušti. Ti Marica, ti Marica. Dobro, hajde sad. Dobro, sad si poludeo, ajde. Sad li polude, Džeku? Dođi bak, igraj se sa njim. Ja mi ću se izigrazu. Oca da nas sluša. Dođi bak, igraj šta radi, Džeku polude. Daj ga na smikanu. Sve to prlja. Dajte sad kod mene, op! Ne, ovdje je još kod mic! Evo ti je baksi, baksi. Vidi kod noću vama, a ja ću... Oho! Ja ću... Aha, neću, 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 neću. Miram, miram, ja sam dresar. Miram, tako, miram, tako. Da, sad će Gaga da vas slika. Da mu umiram. Noću vama! Kućicu se razmitorio, ljudi. Tako, gledaj, gledaj. Žedan! Žedan, evo ga, sad će vodu da pije, da? To poručkao, dva parčeta leba sam mu dala i on sad... Čeki! Požedneo! Idi, idi kod batika! Ne, on se zirak od tamana! Ne, da me jadeš me! Da me da te! Ako vam ja istimo da smo uvijek! Ajde, brate! Pa on polude da se igra! Čekaj! Opet ide na vodu, sad će. Sad će se jurno. Čekaj! Idi kod bako. Ajde. To! Doći gore! Doći gore! Napravi kruk! Ja ne više li se perem. Neće sad! Felix li kaže... Ludi, Džeki! Zato je da kaže i marš, i zvinjom. Raseram se na tebe. Ne, seko! Seko! Igrajte, igrajte, ja više ne. A uvidiš? Ja i Vica peremo. Deki, ciao, ciao. A gledaj sad. A neću da mu dam da priđe, prala sam ruku, gledaj ga. Ćao, ćao, Džeki, ajde. Op, gore, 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 gore. Umorio se. Umorio se, gledaj. Ajde, gore, gore, Džeki, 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 gore. Umori se, gotovo. Umori se. A, umori se, jeli majstore? Umorio se. Taj crveni. Klot, klot.